jako je važno da kada shvatite da je neko toksična osoba po vas i da je neko loš za vas, da shvatite da prekid mora da bude kao skidanje flastera. Dakle, kratko, bolno, rapidno, ali da bude definitivno. Kao neko koji je svestan da je taj odnos za vas opasan, da vam čini loše, da vas na svakom nivou uništava, morate tu ostati dosledni da dalju komunikaciju ne prihvatate, jer ponovo, eto vas za čas u začaranom krugu. Eto vas dok niste ni trepnuli. Jedna poruka, jedan odgovor na poruku, slabi ste. Morate shvatiti da ste slabi i da je najsigurniji način da se tome stane na put jeste da se svaka moguća komunikacija preseče.